preskače desert, kao zločesta mahaluša, hoće da te sjebe, dobiješ da želi, a uvijek želi sve. Meni, naravno, muzika bitna, ali je stvarno meni bitna ta atmosfera u pesmi, da se prenese to nešto i da to bude i dramatuški jako bitno meni. Osjećaj kroz pesmu, da se to prenese. Zato što je onda muzika je tu u službi i onda reč je takođe tu u službi da podrže jednu drugu. 1, 2, 3. Bivši zove pita, gde je njegov duks? Ajme meni, otišao je za crveni krst. Iz emo faze prešla sam u fuks, ali ne običan, već fuks deluxe. Svojih tih nekih prvih godina ozbiljnijih rada nisam nužno pratila to, već mi je bilo bitno da isfuravam te neke svoje. To su kao bili neki hirovi. Znači, pesma koja je hir, kao u Radiću je tako, baš zato što mi je hir. Ovo je potpuno drugačiji bio pristup. Da li je lako biti sesija? Ja želim ovo. I evo su pare, snimi da smo našli pare, ne samo Tijana. A dobro, ti sića, da. Nema, pa sića. Nalazimo se blizu, to jest ispred studija Andrije Gavrilovića, koji je producent ovog albuma. I upravo smo završili snimanje kao finalnih vokala za dve pesme, Fashion for Life i Fuchs Deluxe. Od Sajsi sam pre svega naučio da onaj moment kad dolazim da radim, da nije samo moment radovanja zbog toga što radim, nego sa kim radim. Tako da to mi je kad god dolazim da radim sa njom, uvek se radujem jer ćemo kao da se lepo družimo, ispričamo, ona će mi otkrije svašta nešto novo što nisam znao i tako dalje. Ali da, to mi je nekako najveći poklon koji sam dobio od nje, ta želja za radom zbog osobe sa kojom radiš. Pa da, definitivno Andrija pristupa muzici, on je školovan, on kao preškolovan, ali on pristupa nekako muzici kao i ja. I tu smo se našli da ja, na primjer, njemu uopšte ne moram ništa da posebno objašnjavam. On stvarno nekako razume ja taj tekst koji donesem. I ono što bi uradio bi dodao još po jedan normalan. Ajme meni. Krst, ajme meni. Krst, ajme meni. Super je. Loves it. Pa ovaj sad deo je totalno okej da sada bude tu kao puno ljudi, zato što deo kad se osamim, kada radim, se desio već. Kada ti pesmu više puta ponoviš, kada je snimiš, ona već prestaje da bude taj neki bolni deo tebe koji je bio dok si je stvarao, na primer. Tako da je meni sad ovaj deo kad su se već snimali vokali, i kad se izvode pesme, te pesme se nekako nisu više na taj način deo mene. Tako da mi je totalno sad okej kada ste vi sada tu čuli sad prvi put te pesme. Okej mi je to. Pre nego što smo krenuli da radimo, meni u glavi je bilo izazovno, jer sam jako želeo to da se desi, a s druge strane sam bio fazonu da li ću ja da se snađem u tome. I odmah čim smo krenuli da radimo, ja sam shvatio da ona vidi mene, vidi šta ja radim i potpuno mi daje slobodu da idem u smeru u kojem ja čujem da to treba da ide, šta god daje. Da li tek započinjemo neku pesmu, ideju ili je potpuno završavamo, imam tu neku slobodu da se i ja izrazim kao da sam zapravo deo toga, a ne samo da pomažem da to bude dobro. Upliv u pevanje sam uspela da uradim, pevala sam i ranije, ali sam uspela da uradim samo zato što je Andrija imao strpljenja sa mnom da me snimi, da me sačeka, da se skontam kako će, šta će i na kraju i da taj neki materijal sedne i onako dovede ga do toga da može da se sluša. Pa zapravo je njena prvobitna ideja bila, ja sam se malo plašio kako će to da bude, jer inače Tijana kao uleti, otpeva, pokida i sve u redu, ali je fora što
je Sajsi toliko naslušana muzike da zapravo nije bilo teško doći do onoga šta ona čuje, ali toliko muzike je slušala u svom životu da je baš lako bilo da dođe do željene boje i da to bude baš onako kako treba. Znači ti si bio malo vocal coach nje? Pa da. Vokalni producent i vocal coach? Definitivno, da. A ona moj life coach. To. To nije neko pevanje, sad da kažeš kao pevanje, ali to jeste neki moj izraz i opet je i kao i rap, opet je nekako specifično. I te melodije su, eto, takve su, čuće ljudi. Ova pesma mora da ide za album zato što ljudi da se podsjete da sam reperka, a ne samo pevačica. Ne mogu. Kako sam ne stidi se sve početak. Ovo je moja omiljena, jedna od omiljenih, sve su mi, ali ovo je I da se rodi neka nova ja. Nek Mississippi i opere što nisu mogli Dunav i Sava. Smiksao si tako da ja poverujem da mnogo dobro pevam. Sad u zadnje vreme samo idem po dobrim studijima. Zaslužila sam. Izborila sam se za to. Nikakav meni nikad nije bio problem i to ja kad se nešto žalim, ja se uglavnom zajebavam i namerno teatralno pravim žrtvu od sebe i naglašavam neke stvari, ali apsolutno nikad to nisu bili neki neuslovi i uvijek ti je za ovako nešto kao baš onako nije ti potrebno, ne znam nija šta, nije to orkestar, nije to je beat i vokal, tako da ako me čujete da se nešto žalim, bukvalno samo se prenemažem, što je isto jedna od stvari koje volim da radim. Je li to Sajsi ili Ivana? Sajsi se prenemaže, Ivana je ono kao skromna skroz. Klozetak. How rude. To mi je zapravo najlepše u celom ovom projektu. Ne postoji moment da se ja osjećam da radim za nekoga, nego radim sa nekim, znaš, tako da to mi je najlepše u ovom celom projektu, što će, ja mislim, da se čuje na svakoj pesmi, da smo svi, i Ivana, i Tijana, i ja, i kogod da je bio u tom trenutku u studiju, da li radio na pesmi ili ne, nekako doprinese na to, zato što Sajsi ti otvori nekako vrata i kaže, daj mi, šta ti čuješ ovde, šta želiš da nam kažeš, i obrnuto. Svakako da Ivana postoji u Sajsi, ali mislim da je ona tu izgradila da je izgradila Sajsi kao super heroj. Moje hoću obećani raj, na koži večni sjaj, enemies da ogluđem, daj, moja koža nije skaj, moja osveta je kraj, moja ljubav je ko raj. Ja bi neki prvi scroll imao još neke 2005. godine, kad neka nedelja bila i ja čujem neku žensko biće koja repuje, znaš. Onda posle scrolluješ, nađeš opet neko ženskog MC-a koji repuje na drum and bassu, znaš. Onda opet vidiš neku ženu i njenu sestru s nekim bendom. Onda vidiš neku žensku osobu koja dosta jasno i glasno kaže da, ja sam kučka, znaš, i sad si neko dalje ne slušaš šta ona priča, ne, ona je kučka i to je to, a pesma ljubavna, što je najgore. Mislim, ne najgore, što je odlično, znaš, pesma je ljubavna i pesma o velikoj ljubavi, najljubavnija pesma, jedna. Mislim, mi kad smo krenule da radimo, ja sam naravno, pored toga što sam njena sestra bila tu, pored nje svakako, jer smo krenule da živimo zajedno, krenula spontano i da radim sa njom zato što sam pevala pre toga. I nisam uvek bila prisutna u celosti. Znači, ja sam bila tu zato što kao sam navikla da budem s njom i ona me vodila svuda sa sobom. Znači, bukvalno ja sam sa njom išla i na žurke i na sva dešavanja i kada je krenula sa svojom karijerom. Znači, početci njenog repa. Jer je ona krenula u stvari prvo da piše poeziju i onda je krenula da repuje freestyle po klubovima. Ja jedina sam ovde fancy zato što ja ovde imam enturaž. Idemo da radimo to. Žene su slavne na drugačiji način.
žene nisu u fazonu sada ću spavati sa svojim fanovima, ostaću budna celu noć i piti 2 litru. Žene su nekako inkluzivne, daju svoj prostor, rade kolaboracije, vrlo dele znanje i to je negde neka nova paradigma koja se pojavila sa Sajsi, znači da se suprotstavimo toj konkurenciji, mržnji međusobno između žanrova i tako dalje, nego da se to otvori, kogod došao, dobrodošao, ko neće, nek promeni program, čao, doviđenja. Da li je zapravo, Andrija savršen ko producent? Ma jeste, da. Preporučujem ga svima. Ali ne, da ga ne uzmu za trajno. Ne, mora ja sam se navikla da meni šta god da uzmem da radim, nešto moraju posle drugi. Mislim što se tiče stylinga, garderobe i ostalih stvari i ostalih nekih fazona. I kako se nosiš sa tim? Šta sam prva radila? Sve sam prva radila. Pre svega, nadrkano hodanje je došlo kao neka fraza koju sad više niko ne preispituje, više se ne zna ni odakle je došlo, to treba da ponovimo. To je neki trn u oku, to je neka nova subkultura. Subkultura je ranije bilo kao, ok, ja odbijam novac, ja sam neke druge vrednosti, želim večno budem alternativa. Ne, mi pretendujemo da budemo mainstream i to je ta ideja, svi ćemo se naći na estradi, što znači mi ćemo da hijackujemo estradu. Nećemo da budemo više po marginama, po nekim rupama i kao samo getoizirane, nego ćemo da kažemo ok, hoću se pojaviti na svim važnim televizijama jer je jako bitno da se čuje ono što ja želim da kažem. I tu je Sajsi zaista prva koja je negde štiklom zaglavila vrata i posle toga nema nazad. Sad ti možeš nosiš i patike i štikle, ali da nekako se vrati na to ja ću ovde da postojim, svidelo se to nekom ili ne. Evo ga, pravo u čelo. To je fashion, gazim beat, krećem catwalk, cimam dim, daj mi bourbon, to je fashion, to prokletstvo, hrani ego, Neko će ovdje napraviti nešto. Fashion for Life je pesma koja je morala da bude napravljena kao nastavak nadrkanog hodanja i kao da se pokaže kakve pesme treba da se prave ako ćeš da radiš neki catwalk i ako ćeš da pevaš o modi. A say what I said. A dobro, nije ti prvi put da pevaš o modi? Nije. I volim da pevam o modi i iskreno vezano, mislim, ovo fun fact vezano stvarno za ovu pesmu. Bila sam prošle godine na Fashion Weeku, ili je to ove godine, okej. 23. Bila sam 2 dana za redom manekinka. I bukvalno je Neša Klik bio iz fazona, treba da napraviš neku pesmu za catwalk. Ja sam ga ozbiljno shvatila i stvarno sam nakon tog iskustva, stvarno 2-3 dana nakon toga što sam stvarno radila kao model 2 dana, osetila sam tu moraš stvarno da osetiš to, da budeš tu, da sediš, čekaš šminku, frizuru, čekaš da izađeš, celu atmosferu moraš da osetiš. Svo to spremanje satima da bi kao uradio ovo. Razumeš? Ovako. Nije to tek tako. Treba vreme za to. Pre 2010. Sajsi je imala band. I bila sa bandom, da je isto bio neki crossover, tako, da je isto bio neki rap sa nekim drugim, da kažeš, muzičkim pravcem. Tako da to neko igranje sa zvukovima, onome ko prati Sajsi, nije ni malo strano. Za Sajsi to bi bila pesma Mississippi. Tu mi je interesantno zato što idemo ka tom nekom živom zvuku i trudimo se što više instrumenta da bude zapravo odsvirano, da dovedemo nekoga ko će da da svoj pečat. Tako da tu možemo čujemo Sajsi kako peva, pritom njena melodija koju je napisala je vrh i potpuno neki novi zvuk, neki novi drive u koji se ona totalno utopila i baš je interesantno. Šalim se, ne, za stylinga me baš briga. Ja volim čak i da kao nosim nešto šta su neke druge koleginice nosile. Mislim da sam to pretvorila u neki kao politički statement
i to mi je strava, volim da se igram sa tim, ali to je neka druga tema, ipak priča o albumu. Važno je da razmišljamo o pojmu influencerke kao nekome ko ima stvarni uticaj. I zaista žene koje jesu unutar javnog života, na neki način su povlašćene i bilo bi zaista značajno i sad se to pokazuje koristiti za adresiranje taj uticaj koji već imamo, bilo da smo se za njega izborile i bilo kako da smo se našle u tom javnom životu, da koristimo za otvaranje vrata nekim drugim ljudima, za adresiranje važnih pitanja koje se neće naći u javnom prostoru ako ih mi ne kažemo. I to je već pitanje individualne odgovornosti. Šta je ovo? Čekaj. Mislim da znam šta je. Prenašminkani, raspali, odroni života. Samo ne pozdravljaju, sprema se za života. Spremite uši. Svakim danom nas je više. Pederi i kurve i te puga postane više. Poruka je ostala ista. Borba je ostala ista, suština je ostala ista, ali produkcija se tekako promenila. Borba je nešto što će uvek odlikovati Sajsi dok god ona bude se muzički izražavala. Kad više ne bude imala motiva za borbu, neće mi imati motiv da piše pesmu. Bar ja tako percepiram nju i njene pesme. Mislim, nekako, pošto je ovo 6. studijski album, ali nemojte mi verovati na reč, nisam sigurna, ali mislim da jeste. Ovo je album koji ja mislim baš je nekako... Nisam ga radila da bi se fanovima svidelo nužno, a nekako imam osjećaj da će fanovi jako da vole ove pesme. To mi je neki osjećaj. Savage, diplomatskim tablicama, taj jačina. Ajde. Andrija, moraš da kažeš za kameru zašto snimamo već samo? Zašto snimamo već samo? Zato što imamo prirodan reverb iz klonje. Da zvuči prirodno, kao da nije u studiju. Organik. Znam da si ti navikla na one klonje iz vozova što prolivaju. Ne, ja sam navikla i na Biggs. Da, to je... Da, tebi je ta klonja u vozu u stvari bila light. Meni je to bio doktorat. Light varijanta odnosno na Biggs. To su tajne majstora. Ali ranije je definitivno ona bila jedina od ljudi koji su, da kažemo, na taj način imali hrabrosti da istupe i da kažu nešto što nije toliko društveno prihvatljivo. Tako da jeste onako jako velika inspiracija i kad vidim da ona toliko traje, to mi daje definitivno neku nadu da možda i kad ja pomislim da li je treba da idem ovim putem, da eto, prihvatim nekako tu svoju autentičnost. Kao brite sablja, volim da te secnem, malo pustim krv, da osetim te gene. Lako je biti pošten kad te niko neće, da si lep kao jama, kamole bez sreće. Pa recimo da sam tad u stvari već bila ponosna, iako možda nisam bila u celosti u smislu, ja sam tad išla na faks i pratila sam je. I nisam uvek razumela sve šta radi, ali sam uvek bila tu i šta god da je radila i meni to bilo kao super. Ali sam isto tako i negodovala mnoge stvari koje mi se nisu dopadale. Nešto što meni kao bilo previše, meni tad za moj ukus, ali ona je uvek znala da gura svoje i tu nije bilo reči. Ona je znala da posluša mene, ali iskreno je ona, znaš, kao samo je bilo cilj da izađe. Nema veze da li je to kao okej ili ne. To je to. Tako da, što nije loše za nekog ko tek kreće da radi. Jer onda kao vidiš, moraš i da grešiš, ali tu i ja mislim da je ona tu svoju autentičnost i gradila na tom putu. Danas smo 2 godine, danas smo na snimanju, na duplom snimanju, pravi se epic delo, snima se cover, to je slika se cover, ili ti omot za album i snimamo po prvi put u mojoj karijeri se snima vizual za YouTube i možda spot, možda 2, 3, 4, jer ja to volim da je mega.
definitivno jeste jedina osoba, možda čak sa estrade sa kojom sam ja kliknuo tako, kako nisam uopšte zamišljao da mogu sa bilo kim sa estrade da kliknem, jeste stvarno Ivana, moram da je sam Ivana, zato što stvarno smo toliko bliski i ne znam, ja nju stvarno obožavam i nisam stvarno očekivao da će, eto, prvenstveno ta naša saradnja se uopšte ni desiti, stvarno je sve bilo toliko spontano, a kamoli da će to prerasti u stvarno tako divno prijateljstvo. Trebalo bi. Mislim da je po meni izašao bi juče, ali dobro. Ali šta smo naučili, Ivana? Ja nisam ništa naučila, iskreno, ali ja kao... Suzdržavam se. Ne suzdržavam se, ja samo kao eto tako. Bilo je fora da liku. Prihod. Nekog random YouTube kanala. A Ivana tebi kao... Ne da likuj, ništa. Šalim se, doći ću Andriji da sve kad se završi sesija da mi pošalje disk i da diskom, da čuvamo na diskovima. A ovo možda ima ime, ali ja vam neću otkriti. Zato što prvo ne znam. Prvo nema. Prvo možda ima, možda i nema, ja to ne znam. Imenovanje, to je zadužen kum koji je i crkveni kum i koji je počeo da kumuje od prošlog albuma Kardinalna, on je dao to ime, tako da sam onda već, kad voli toliko da daje imena, neka da sad i za ovo. Inače, priča o tome kako smo se Ivana i ja upoznali, ne znam da li smo to nikada priču ispričali. Šta ti to, daj? Pijem ispred Dragstora, pijem iza Dragstora. Pijem iza Dragstora. Yes. Hvala Bogu. Ivana, ovdje je prisutna koja leži, je nastupila u jednom klubu koji je sada zapravo, koji je na mjestu gdje ona sada živi. To je GIF Oprah Winfrey. Ali nisi krenula dobro, zato što to mora da se istorijat svega ispriča da to nije mesto gde ja živim, nego da kad se ti nisi rodio sam ja nastupala u drugom klubu gde bliže živim nego tom mestu. I to, ne, ali to je sad simbolika. U suštini u istom bloku Ivana je počela da repuje, upoznala mene i udala se. Ako verujete u simboliku brojeva... Kako se zvao klub? Kako se zvao klub? Taj kutija. Ja ispričala sad... It's my time. Lajka se zvao klub. Desi se da, pored svih tih ružnih komentara, da naletiš i na neke lepe, daleko od toga da ja nemam podršku ljudi i da je na internetu samo hejt. Definitivno jeste da kažemo da li je to neki trend na internetu hejtovati nešto što je drugačije i što nije toliko, ajde da kažemo, poznato i uobičajeno. Baš na samom početku, kada sam ja počinjala, to internet uopšte, korišćenje interneta uopšte nije bilo dominantno. Znači, mi ovde pričamo o 2002., 3., 4., 5., 6. Već pojavom MySpace-a onako vrlo počinje da se koristi, da se muzika drugačije konzumira. Postojali su forumi u tom nekom periodu, kada se malo pre MySpace-a postojali su forumi, koliko mogu sad da se sećam ja. Tad si imao si čak i mene kao jednu od tema, gde se maltene raspravlja šta ćemo da radimo sa njom. Ja se nosim dobro sa tim, ja mislim da se nosim super i to meni ne remeti moj plan i program i šta ću ja da radim. Ali mi je bilo jako zanimljivo da proučavam odakle dolazi, od koga dolazi i koliko to nije u nekom periodu uopšte bio kao spontani hejt na mene, već je jako bio, to je baš bio hejt koji je orkestriran od strane određenih ljudi. Naravno, ja to nisam nikad htela da im dam na značaju, ali ja štitim sebe i ja sve moram da znam šta se dešava, tako da znamo se. Pripremila sam ovde, pošto mi je jako bitno da ljudi znaju kako je nastala pesma. Nemoj da me mrziš zato što sam lep. Scrollujem ja do besvesti jednu noć ili jedan dan, nebitno, toliko scrollujem da ne znam da li je dan, da li je noć. I naiđem na jedan genijalan koji ću sada morati da pročitam.
komentar koji je Filip odgovorio nekom. Ja za ovo nisam znao. Zato, znači, neki nebitan lik nešto pljuje, hejtuje, zamera, komentariše, ima mišljenje. Odgovor Filipov je: tako što sam dobio talenat, lepotu, inteligenciju, ljubav i na sve to sam još i finansijski podržan, pa možete samo da crknete. Elem, toliko sam bila oduševljena time što si ti to napisao, da sam znala da ću da napišem neku pesmu za nas dvoje, da mogu da nam pljunu pod prozor. Da mogu da crknu. Da mogu da crknu. Snimit će sam ovo. Mora da se zna ko je stilistkinja ovog projekta. To je istina. Mnogo mi je drago što su se okupili divni ljudi ovde da rade. Nemo ima album u ovom trenutku, znači danas je 13. jun. Danas je 23. jun. Ne znam kada će se ovo emitovati, ali u ovom trenutku nema još konkretan naziv albuma, ali vidjet ćemo kako će se ovo fotkanje pokazati, šta ćemo sve dobiti sa ovim fotkama. I koji vibe ćemo dobiti, tako da... Kako se osjećaš? A ne mogu sad ništa da se osjećam, lepa sam i da me ništa drugo. Sad moram da serviram kant, ja ću da se osjećam pametno. U stvari, dosta ljudi iz posla nakon mnogo godina mi kaže kao, znaš, kao, čuo sam to i to, pa sam imao negativno mišljenje, tako da to jeste uticalo na određen broj ljudi, ali sa druge strane, mislim, moja fan baza je vrlo onda isfiltrirana i tu nema ljudi koji su, koji ne znaju zašto su tu. Niko od mojih fanova nije tu slučajno, već zato što se kao mi razumemo. Dobroveče, dragi gledalci, nalazimo se na Gang Stage-u Exit festivala. No need ever on this mic. Režim javljaju da je trenutno završena proba sa ICMC, renovirane srpske replike, uz pomoć svojih stalnih saradnika Tijane Rašić, DJ Bikila i ovog puta Andrije Gavrilovića, koji će biti producent na njenom sledećem albumu, koji se očekuje ove jeseni. Ostanite sa nama. Umeju tu da budu i neki vrlo zanimljivi komentari. Ume to da bude kreativno. Najgori mi je hejt onaj koji je baš onako glup. A glup hejt je ono koji stvarno ne poznaje moj sadržaj da bi mogo da mi kao pošalje hejt, već šalje hejt na konto moje forme, bez sadržaja. To je uglavnom hejt koji se tiče mog izgleda, ponašanja i tako nekih stvari koje su propratne, koje nisu suština. Želim suspenziju. Znači, vezano za komentarisanje stylinga, šminke, frizure i izgleda je jedna stvar koja apsolutno nema nikakvog uticaja na mene, ali ako mi neko dira autorstvo, to je već nešto šta meni, mislim, ne da me, nisam da to mene toliko pogađa, ali to mi je drugačiji osjećaj nego kad je u pitanju estetika moja, zato što je ono što je meni primarno je kao pisanje tekstova, a posle dolazi ono šta će estetski da se uokviri na bini ili koji će biti performans. Što se tiče mog slučaja, uglavnom bilo krdo. To je uvek bilo masovna histerija. I to je baš onako, mislim, ja nemam problem da meni neko priđe na ulici i argumentovano mi kao kaže šta se njemu ne sviđa i to je okej. Tu ne mogu ja ništa kao protiv toga, jednostavno, mislim, ljudi su se priklanjali da bi bili u masi protiv mene koja sam kao sama. Protiv mene koja čak ni nemam ekipu u onom klasičnom smislu kao što kolege imaju svoje ekipe, zato što je moj izbor bio da budem sama,
da se ne priklonim ni jednoj ekipi, zato što ja stvarno ne želim. Ekipice su u ratovima nekim, ja ne želim da vodim neke tuđe ratove, ali su uglavnom protiv mene morali da vode krstaške ratove. Mislim, većinu pesama ne većinu pesama, nego većinu tekstova započetih. U suštini ovo sam radila više kao imam i ideju, uđem u studio, Andrija, Tijana i ja sednemo i onda se radi na pesmi, ali dođem sa nekom vizijom, želim, ili mogu čak da, tipa, meni je za sublingvalno bila kao dovoljno samo ta jedna reč, pošto koristim ovaj melatonin koji se stavlja ispod jezika, a to se profesionalno farmaceutski kaže sublingvalno. Bilo mi je zanimljivo, niko nije iskoristio tu reč da tako nazove pesmu, a kamoli da peva u refrenu. I onda je to bio izazov, hajde da to bude u refrenu. Natašina neki zeka, plišana, lutka je bila kod mene u krevetu, blejala sa mnom i onda sam bila iz fazona hajde da govorim o tome kako je ljudima kad opet kao spavaju sa lutkama posle toliko godina. Dosta ljudi iz posla koji su kao stariji, iskusni muzičari su bili iz fazona, imali dobronamerne kritike i predloge koje ja sam uglavnom birala da ne poslušam. Znala sam da su u pravu, ali moj put je morao da bude duži. Izabrala sam tako da bude, ali dešavalo se i to mi je skroz okej. A da li sada slušaš ili da li bi sada poslušala takav savjet? Da. Tvoje te slike koje si nam donela, tvoja cela ideja je oblikovala ovo što smo napravili. Da. Kad god smo krenuli tim putem, želim da ovo zvuči kao nešto, nismo otišli u tom smeru. Uvek nam je kao, tvoja vizija nas je odvela negde, umesto da probamo da imitiramo žanr ili šta god. Tako da, mislim da su te vizije oblikovale. Iconic. Tako je, Fashion for Life. Mislim, ja stvarno mogu da razumem pevačice kojima je jako teško da nivelišu svoju karijeru u zavisnosti od toga da li će im proći pesma i tako ne, jer one nemaju apsolutno nikakvu tu slobodu za kreativnim izrazom i da rade ove stvari kako one žele. Tako da ja nisam projekat ničiji, nego svoj, tako da... Meni je palo na pameti Majka ili Mater, ali kao... Ovo ide za dokumentarac. Smišljanje imena. Jesi ti to uzeo njemu kumstvo? Si uzeo imenu? Ne daj Bože, nije slučajno. Ne. Kada mi je rekao... Meni se jako kada mi je rekao za tu ideju, za outfit jedan, rekao je to Mater i ja sam bio upozorio, to je to. Ivana, šta misliš? Nema hoće se. Ajde, napravi, Ivana. Vesna Smijanac, možda. Mater it is. Bravo. A Jovana nije ni čula pesmu. Mater. Moram da se vratim sad u prošlost. Sve što sam radila je bila moja sloboda da pravim takvu muziku koja neće da kao ide na prvu loptu, koju neće svi da razumeju. To je bio moj slobodan, to je bio put koji neće puno ljudi da ode. I tako da ovo je samo sloboda bila koju sam ja praktikovala do tada. Meni nije bilo to sad nešto, neka prekretnica, da sam ja tu nešto sada hrabra, pa sam ja to bila kuma, pa sam ja sad nešto hrabra, pa sam kao glasila kako jesam. Tu sam samo ja bila ja, ali ta moja sloboda je, ja sam nju platila na početku mnogo skupo. Ja, znaš koji ti je ovo exit po redu da nastupaš? Morala bi da pobrojim, možda je 12. Ne znam više, posle 10. sam ga prestala da brojim. Nice. Kad nastupaš? Nastupam 1:40, pre nas je Sajci, tako da jedno čekamo. Pa ova sloboda se isplatila u smislu kreativno što sam
shvatila da ne može niko tu da se meni meša. Meni je to bila jako bitna sloboda. Znači sloboda, bukvalno sloboda da mogu da izbacim pesmu kako mi padne na pamet, kad hoću, u formi koja možda nije tehnički dobra, a da se to meni ne zameri. Moja sloboda da nemam hit i da se fanovi da mi ne okrenu leđa, moja sloboda da radim albume kako radim i moja sloboda da nastupam kako nastupam. Takođe moja sloboda da budem na bini ono što ja želim da budem, a ne da mi neko formira ličnost. Moja sloboda da jako dugo formiram tu stage personu. Moja sloboda da pišem rime kakve ja hoću. To mi je ta kreativna sloboda da nemam niko da mi visi nad glavom, nikakav menadžer, nikakav pa mislim čak i dobronamerni neki ljudi da mi ne stoje nad glavom, da ne mogu da radim šta ja hoću. To je to da uvek kada zaserem da ja onda sama to moram da trpim nešto. Kada pogrešim u svojoj slobodi takođe da platim ja, ali u celoj priči bukvalno da ne moram da strahujem od da li će fanovi stvarno da ova pesma sada neće biti hit, propašće mi karijera. Ivana, kako se osjećaš? Bubice! Iskreno podržano. Vidi koliko ljudi u sobi. Ali stvarno. Ti si ipak srećna žena. Da. Mnogo sam puta čula rečenicu zbog tebe sam počela da pišem. To je meni najveći kompliment mogući, zato što je meni pisanje nešto što je jako, jako bitno i jedan kao tipa 97% identitet je to moj. Ja sam pre svega to. Tako da sam mnogo puta čula rečenicu zbog tebe sam počela da pišem. Zbog tebe sam se osetila slobodno da uradim neke radikalne stvari u životu. Tako da je to meni, to je sve.